Vrhovni kasacioni sud dodelio je nagrade sudovima za postignute rezultate i napredak u tekućoj u odnosu na prethodnu godinu. Viši sud u Nišu dobio je priznanje za povećanje broja ukupno rešenih predmeta u sudu u odnosu na isti period prethodne godine. Prema rečima predsjednika suda Zorana Krstića, nagrada je došla u Niški sud i pored velikog priliva predmeta. To je dobar podstrek za nas da i dalje nastavimo da radimo istim tempom, pogotovo što sada imamo i nove sudije, izabrana su 4 sudija, tako da ćemo, nadam se, uskoro uspeti da rešavamo predmet u zakonom predviđenim rokovima. Krstić dodaje da će sud kao nagradu dobiti informaciono-komunikacijonu opremu u vrednosti od 3000 evra. Nagrada je stigla i u Niški osnovni sud, koji je dobio priznanje za doprinos u napređenju efikasnosti i kvalitetu sudskog sistema. Velika i najveća zasluga pripada svim sudijama, imajući u vidu činjenicu da smo tokom 2015. i 2016. godine, kako je već rekao predsednik Zoran, imali enormni broj predmeta i enormni priliv pre svega u građanskoj materiji. Mi smo se borili i uspeli da postignemo zadovoljavajuće rezultate u toj meri da je neko to mogao da prepozna. Predsednik Osnovnog suda Goran Spasić ističe da su i pored odlaska jednog broja sudija ostvarili dobre rezultate u izvršnoj materiji. Dodeljeno priznanje je velika čast i predstavlja podsticaj za sve u Osnovnom sudu u Nišu, kaže Spasić. To je i podstrek da u narednom periodu pokažu još veće angažovanje, a sve u cilju unapređenja i efikasnije zaštite prava građana koji svoja prava ostvaruju posredstvom suda.